Društvene mreže preplavile su fotografije praznih rafova iz Španije. Strani mediji izveštavaju da je porasla potražnja za uljem i brašnom, a Španija je do sada ulje uvozila iz Ukrajine i to čak 62%. Da li je suncokretovo ulje poskupilo? Može li se naći u prodavnicama? Da li rat u Ukrajini utiče na nestašicu još nekih proizvoda i rast cena? E sada nam se u program uključuje čovek od koga znam da ne biste očekivali da priča o ovim temama. Nekadašnji fudbaler Vlada Stošić. Dobro jutro, hvala mnogo što govorite za naš program. Kako ste, kako je u Španiji? Dobro jutro. Pa ovde u Španiji sam ja juče imao neku prljavu kišu i čitam danas u novinama da je ta kiša došla i do Beograda. Od gospodina Stošića, ali sad ćemo da vidimo možemo li to da rešimo. Da. Mi nemamo ovde tonu studiju iz nekog razloga, tako da ćemo samo zamolimo kolege da nam pojačaju ton. Da bismo mogli da razgovaramo, da. A se čujemo sada, gospodine Stošiću, dobro jutro. Ja čujem vas. E, bravo, tu smo. Gospodine Stošiću, pre nego nam kažete informacije o ovim poskupljenjima, recite vi nama, imali neke čudne kiše jutros u mestu gde vi živite, pošto čitamo da je stigla i do vas? Pa, kod mene u Sevilji negde oko 7 sati popodne. I vidim da je došla i do Srbije, tako da je najvratnije ona nekako pokrila celo Evropu, znači od Španije pa dole do Srbije, da. Jeste, boga mi jeste, pišu nam celo jutro građani, a mi nekako celo jutro krstarimo Evropom da bismo pobegli od ove kiše. Talas poskupljenja je zaista prevejao čitav kontinent. Kakva je situacija u Španiji? Koliko su cene osnovnih životnih namirnica otišle na gore? Pa znate, ako imamo rat i ako iz tih zemalja, uglavnom, jedan veći deo proizvoda stiže do Španije, onda je normalno da cena skače ovde u Španiji. Recimo, cena zejtina ovde je skočila i trenutno je nekde oko 2,5 evra, što je otprilike i cena maslinovog ulja, tako da se to nikad nije desilo da priđe toliko maslinovom ulju ovaj zejtin. Da. Rekli smo na početku da su društvene mreže preplavile fotografije praznih rafova u prodavnicama širom Španije. Jeste li vi primetili tako nešto? Ovde kod mene u Sevilji toga još nema. Još uvek ima dovoljno namirnica i dovoljno bilo kog proizvoda. Tako da to još nije prisutno ovde u Sevilji. I sad, kakva je generalna situacija u Španiji? Koliko se prati ova ukrajinska kriza? Koliko su Španci zabrinuti? Ili mnogo više mi ovde na Balkanu, povučeni iskustvom od pre nekoliko decenija, se brinemo i plašimo se šta ćemo jesti sutra, šta će biti sutra? Znate kako, ovde u suštini više niko ne govori o koroni. Glavna tema je rat u Ukrajini i tu normalno svako ima svoje mišljenje. U suštini ljudi su baš onako u strahu i opterećeni upravo tim ratom. Tako da mislim da cijela Evropa pa i ceo svet jedva čekamo da sednu i da se dogovore da bi to stalo. Kakva je situacija, da vas prosto pitamo, i za taj segment koji je vama mnogo bliži sa fudbalskim klubovima u Španiji? Znamo da Barcelona, iako zvuči potpuno nelogično, to je doduše posebna tema, ali ajde da sad je malo načnemo, da grca u dugovima, da nekako španska Primera je beležila i neke gubitke. Je li se to sada malo smirilo? Šta se to uopšte dešava, gospodine Stošiću? Pa znate kako, upravo ta kriza utiče i u svetu fudbala. Mislim da sve ekipe trenutno u Španiji imaju neka ozbiljna dugovanja i to će najvratnije uticati na cenu igrača u narednom periodu. Ti transferi više neće biti toliko veliki i najvratnije će igrači zarađivati mnogo manje para. U suštini, svi ćemo imati manje u nekom narednom periodu. Dakle, sa onim transferima od nekoliko desetina, a u slučaju recimo Cristiano Ronaldo 150-200 miliona evra, mislite da je definitivno kraj, da je taj balon koji se pumpao došao do kraja, da je sada pukao i da će se situacija vratiti, pa možemo da kažemo, u normalu?
Pa znate kako, u suštini u Setfulu ima uvek mnogo para. Postojeći uvek neki od tih igrača koji će i uzeti neke ogromne pare, ali ovi drugi će uglavnom da uđu u neku zonu stabilnosti gde će da budu neke pristojne cifre u pitanju. Da. Jasno. I za kraj nam recite, kako vi komentarišete sve informacije kada su sportisti u pitanju sankcije koje oni trpe baš zato što recimo dolaze iz Rusije, širom sveta? Pa da vam kažem jednu stvar, u suštini to su odluke političara koje na kraju moraju da se prihvataju. U svakom slučaju je žalosno da neko koji se bavi sportom da treba zbog nekoga da odustane od nekih priprema koje je radio i po godinu, dve dana da bi došao do nekog sportskog rezultata. Ali taj rat uglavnom donosi zlo na svim poljima, tako da i na polju sporta isto donosi zlo, da. Da, nadamo se da će što pre prestati. Mnogo hvala, gospodine Stošiću, što ste govorili za srpske medije posle duže vremena. Vlada Stošić, nekadašnji fudbalski as, uživo iz Sevilje. Hvala lepo. Hvala. Nema na čemu, hvala i vama puno. Veliki pozdrav.